se Saša. Ovo je moj drug iz Nemačke, zove se Karsten. Ovo je moja mama, zove se Suma i ona je iz Finjske. A ovo je tata iz Makedonije. В Белграде очень добродушные, гостеприимные люди. Алора, бравура, инка што, инка си спектакл. Радост Европе не познаје ни боје, ни језик, него познаје само едно велико пријатељство. Све што расте, хтело би да расте. Sve što cveta, htelo bi da cveta. Neka cveta i treba da cveta. Neka gleda sve što ima oko. Svako krilo, neka ti visoko. Leteti, leteti, lepo je leteti. Živeti, živeti. Sve što leti, htelo bi da leti. Neka leti i treba da leti. Sve što peva, htelo bi da peva. Neka peva i treba da peva. Neka skače sve što ima nogu. Neka trče svi koji to mogu. Skakati, skakati, lepo je skakati. Živeti, živeti. Trči, htelo bi da trči. Neka trči i treba da trči. Sve što kljuca, htelo bi da kljuca. Neka kljuca i treba da kljuca. Neka treba sve što ima glas. Niko lepše, vedrije od nas. Pevati, pevati, lepo je pevati. Živeti, živeti. Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u novu emisiju Novi snovi. Dečiji kulturni centar Beograd i TV Koreni i ovog puta vode vas u svet umetnosti i kulture za decu. Razgovarat ćemo o jednoj zaista značajnoj manifestaciji pod nazivom Radost Evrope. 52. put je održana u Beogradu, a o tome više će nam govoriti naše sagovornice Ivana Tabori-Obradović, urednica manifestacije, i Lidija Seničar, urednica Međunarodnog likovnog konkursa Radost Evrope. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala. Dobar dan. Našli. Prvo, htjela bih da se osvrnemo na ovu 52. manifestaciju koja je prošla. Pa evo da kažemo, bila je u malo drugačijoj izvedbi, odnosno u drugačijem formatu, pa možemo da čujemo kako je to izgledalo. Naravno. Ove godine bili smo u prilici da održimo događaje uživo, što je bila velika, kako kažem, sreća ipak u odnosu na prethodnu godinu. Tako da smo održali jedan karneval kojim inače tradicionalno otpočinje manifestacija Radost Evrope i jedan veliki scenski program na Trgu Republike. A nakon toga imali smo priliku i da uživamo u koncertu Hora Dečije kulturnog centra Beograd u Pionirskom parku 2. oktobra, gde su se osim samog koncerta održale različite aktivnosti za decu poput likovnih radionica, sportskih poligona, žonglersko-klovnovske jedne male predstave i slično. Osim toga, deca Evrope ovaj put su se kroz na malo drugačiji način srela posredstvom novih tehnologija. Realizovali smo emisiju o 52. međunarodnom susretu dece Evrope u kojoj su učestvovala deca iz 15 zemalja. Da, hvala. Inače, ovu emisiju će naši gledalci imati priliku i da vide.
Ono što je zanimljivo, da kažem, prošle godine smo morali Radost Evrope da održimo na jedan drugačiji način, pa i ove godine je to isto tako, jel, zbog pandemije. Ali opet uspeli smo da ipak napravimo i uživo program, tako jer je, to je suština manifestacije, kao što je i Donka Špiček pričala u stvari, da druženje između dece sa različitih kontinenta, iz različitih krajeva sveta je u stvari suština manifestacije. Sad, na neki način smo to uspeli, je li tako? I pa, trudimo se. Trudimo se da ipak, kako ja vidim, manifestacija jeste festival prijateljstva i jedan veliki dečiji praznik koji omogućava našoj deci da se susretnu sa evropskim kulturama. Ovaj put kroz koncert smo muzički putovali Evropom i kroz karneval u kojem su se deca kostimirala u neke elemente iz života i kulture evropskih zemalja. Za razliku od prošle godine, više smo imali takvih događaja uživo i zaista smo se potrudili maksimalno, a da to bude u skladu sa tim epidemiološkim merama i da opet kako kažem, zdravlje dece ne ugrozimo. Jeste, suština je zapravo manifestacija, ono što se dešava među decom i, kako i sam naziv kaže, susret dece je ono što je krasi ovaj put u drugačijoj formi, ali ono što sam ja primetila u radu sa grupama iz Evrope, dečijim ansamblima, jeste da želja da dođu i dalje postoji i čini mi se da je jača nego ikada pre i svi su kao zapete puške, i naša deca i deca iz inostranstva, da se ponovo sretnemo u Evropi, to je da se sretnemo u Beogradu i da pokažemo sve te lepe boje Evrope. Pa i u drugim zemljama, s obzirom da deca domaćini koja primaju decu iz evropskih zemalja, kasnije gostuju i kod njih. Dakle, uzvraćaju posete i to je ono što je lepo također. Tako je. Evo, baš u skladu sa tim mogu da kažem da nas ove godine, ukoliko bude moguće, očekuje poseta naše dece iz Dečijeg kulturnog centra Norveškoj, jednoj umetničkoj školi koja je bila naš gost na manifestaciji Radost Evrope. Ta škola je nešto poput našeg Dečijeg kulturnog centra i taj poziv je aktuelan i svi se nadamo da će i naša deca otputovati u Norvešku i sad iz te druge vizure videti kako to izgleda kod njih tamo. Da, divno. Pored tog bogatog programa održane su i likovne radionice, odnosno prvi put ovog puta likovna kolonija, je li tako? Suština međunarodnog likovnog konkursa je upravo to, susret, likovni susret. Svake godine, pošto je međunarodni likovni konkurs jedini takmičarskog karaktera, sve drugo revijalno, druženje, i ovo treba da bude druženje, jeste druženje. Ali se dodeljuju i nagrade i priznanja. To je više praktična nego pedagoška mera. Trudimo se da se pokažu primjeri opšte prakse. Mislim, to je jedna selektovana izložba. Deca iz celog sveta, to je priča, znači radost sveta, ne samo radost Evrope. U početku su prevaziđene granice Evrope i objedinjena su deca sveta kroz boju, crtež, kompoziciju i vrlo interesantno videti kulturološke razlike, školske razlike, razlike pedagoga, jer mi, mislim, i stručni žiri, uvek je to velika odgovornost žirirati, selektovati dečije radove. Iako su oni u pet različitih starosnih kategorija, taj najmlađi uzrast ima svoju poetičnost, svoju razigranost, nešto što ne može da se stavi u taj neki komercijalnu neku estetiku koju je danas prepravljeni smo svi time. Naročito danas, gde smo svi bombardovani sa tom gomilom vizualnih informacija, treba se izboriti. U našem detinjstvu nije bilo kompjutera, bile su dva kanala na televiziji, bio školski program. A danas deca mogu preko YouTube-a, preko tableta, telefona, da budu non-stop online, što je praktično s jedne strane veliki izazov nacrtati, naslikati, rad i uživati u tome.
deca ekstremno uživaju u stvaralaštvu. I baš sam htjela da pitam da li se i vidi tu sada razlika? Apsolutno se vidi. To, u izražavanju kroz likovni medij. Likovni medij je lakmus papir ovoga sveta. Ja bih to tako rekla. Zato što se tu najbolje vide razlike. Mislim, nama je Radost Evrope, likovni konkurs omogućuje stvaranje arhiva gore u Dečijem kulturnom centru. I sad vi imate mogućnost da sagledate decenijski razvoj dečijeg likovnog stvaralaštva, što je vrlo, vrlo interesantno. I kako sam na početku rekla, Međunarodni likovni konkurs je povod za likovni susret. Gde vi imate i pedagoge koji dozvoljavaju deci, znači jako je tu diskutabilno da li voditi decu, da li ih upliv pedagoga ili suočljive te škole, njihov manirizam ili ne. Šablone treba izbjegavati. Likovno stvaralaštvo je jedna neistražena, dečje likovno stvaralaštvo je jedna neistražena oblast koja ima svoju veliku budućnost. Što se tiče likovne kolonije, da, to već godinama pokušavamo da uvedemo praksu. Gosti su uvek bili prvonagrađeni učesnici. Poslednje dve godine to je nemoguće. I ove godine je bilo nemoguće, i prošle je bilo nemoguće, zato što je celokupna izložba prebačena na društvene mreže, ali postoji jedna mala likovna kolonija gde su došla deca iz ateljeja beogradskih i iz Velike Plane. Znači, to je tu negde u blizini. I opet dolazi do nekog druženja. Nekog susreta. Tako je. Taj susret je bio kroz radionicu, šetnju kroz grad gde je bilo uhvati trenutak kroki crtežom. A opet smo bili i gosti Narodnog muzeja koji je dao tu puninu. Jer ljudi misle da dečje likovno stvaralaštvo nema u svojoj osnovi veliko obrazovanje. Znači, to je jedan misaoni proces, a na kraju i kreativni proces. I to sve moći će da se vidi na sajtu Dečijeg kulturnog centra u toj jednoj virtualnoj izložbi. Virtualna galerija koju prati opremljen bogat katalog, sve će moći da se vidi. A ko je zainteresovan, moći će da dođe u Dečiji kulturni centar pa da vide original radove. Doći će trenutak kada ćemo napraviti izložbu, kada epidemiološka situacija to dozvoli, s original radovima iz celog sveta. Velika razlika dečijeg stvaralaštva u Indiji, u Kini, u Srbiji. I to je jedno veliko bogatstvo i opet kažem lakmus papir današnjice. Ove godine je stiglo, čini mi se, 3200 radova, je li tako? Jeste. Je li svake godine toliki broj? Pa znate kako, ove godine smo imali mogućnost da deca šalju i likovni pedagozi, ne samo deca. Znači, tu su bili individualni učesnici i učesnici putem iz ateljeja raznih iz sveta. Slali su putem V-Transfer ili V-Sendida na internet adrese i dolazilo je, znači, opet virtualnim putem. Oni koji su prošli selekciju su poslali original radove. Jer jedno je ipak original rad, drugo je virtualan rad. Da, i mi se nadamo da ćemo imati priliku onda i uživo da vidimo u galeriji Dečijeg kulturnog centra. Naravno, ja se nadam da će proleće doneti malo blažu situaciju. Da, svi se to nadamo. A sada, kao što smo spomenuli, to jeste najmlađi segment manifestacije Radost Evrope. Ali naravno značajan, toliko od godina postoji. Ali ja bih sad voljela da u stvari malo se vratimo unazad i da krenemo od te početne 69. godine, od tada kada je i nastao zapravo festival, odnosno manifestacija. Pa možemo malo nešto više o tome? Da. Pa manifestacija je nastala nakon gostovanja hora švedskih dečaka u tadašnjoj Jugoslaviji. Kada je nekim prosto iz nekih praktičnih razloga je došlo do ideje da se članovi hora smeste u porodice đaka,
naših škola. I to, oni nisu tad gostovali samo u Beogradu, ali Beograd je opet bio neko centralno mesto. Gostovali si u Žablju, je li tako? I ekipa Dečje kulturnog centra je posetila. Tako je, posetili smo Žablju. Da, posetili smo domaćine koji se dobro sećaju tog događaja. Verujem da i Šveđani koji su tada bili tu to pamte. Da, i onda se prosto došlo do zaključka da je to u stvari najveća vrednost te njihove turneje bila je u tom bliskom kontaktu koji se ostvario i prijateljstvima koja su se razvijala među decom. Tada nije bilo prilike kao sada da putem interneta mogu deca da vide razlike uopšte i u muzici i u kulturi, u običajima. Tako je, da. Švedskih dečaka, odnosno švedske dece, nego su uživo kada su ih videli, to je ono što je meni bilo interesantno kad sam slušala sve te priče, uživo kad su ih videli, shvatili ste koliko su oni potpuno drugačiji i različiti u odnosu da, na pa njih. To su bile njihove zbog rečenice. Zbog kostima, zbog muzike, zbog ritma i svega ostalo. Tako je, da. Oni se dobro sećaju i muzike koju su oni izvodili. To je bila duhovna muzika. Sećaju se scena kako oni izlaze iz tog autobusa, pa izlaze tako neki svetle puti, plavušani. To su, sad citiram šta su oni tada govorili. I zaista takva iskustva jesu nešto što pamtite ceo život i što vas zapravo plemeni za ceo život i na neki način spoznate bogatstvo i prestanete da se plašite novog i drugačijeg, nego razumete da vam to donosi vrednost u vaš život. Tako da, a ovo što ste rekli, da danas je drugačije, danas se lakše komunicira, ali ja mislim da zato ovo u ovom vremenu, taj neposredni kontakt dobija još više na značaju, zato što je danas nam takav kontakt fali, odnosno našoj deci fali i utoliko je i značajnije da se ostvari. Mi se nadamo da ćemo biti u prilici opet da organizujemo boravak u našim porodicama. Da, i to je u stvari suština manifestacije, da deca gosti borave kod svojih vršnjaka u porodicama beogradskim i da u stvari 5-6 dana koliko traje manifestacija provode stalno zajedno i na taj neposredan način se i upoznaju. Tako je, i to je ona čuvena priča da na kraju oni zovu moja beogradska mama ili moja srpska sestra, prosto dožive to kao svoju porodicu, jer žive život te porodice tih dana koliko su tu. I jako su lepe te priče kada se oni nakon puno godina sretnu ili održavaju kontakte i to nekako ostaje neka veza za ceo život. A lepa je i ona priča tražim druga. Jeste. Da, to je bilo pre jedno 5-6 godina kada je na adresu Dečije kulturnog centra stigao mail sa, u prevodu, predmet tog maila je bio tražim druga, bukvalno. Gde je jedan Norvežanin se obratio nama sa molbom da nađemo njegovog druga kod koga je bio, seća se kako se zove, otprilike u kojoj je to bio deo grada, ako bismo mogli, a to je 40 godina unazad bilo, kada su se oni susreli jer ga interesuje kako je njegov drug prošao u životu. I onda je Donka Špiček zajedno sa mnom se bacila u potragu, ušli smo u arhive, koje su godine, u koje su škole bile aktivne tih godina, ko su bili domaćini. To je bila jedna, da kažem, internet potraga, detektivska. I na kraju smo došli do druga koji u tom trenutku živi u Americi, ali vrlo je lepa priča i emotivna i kakva su njegova sećanja na taj period. Oni su ponovo uspostavili vezu i dan danas su u kontaktu. Da, ima i divnih i drugih priča. Sećamo se gospođe iz Češke koja i dan danas održava komunikacije. Kontakti, one se redovno posećuju. A upoznale su se na prvoj manifestaciji. Tako je. I nije retkost ni da na neki način profesionalno se usmere ka nečemu sličnom. Da neki od njih postaju nastavnici, bave se decom, bave se nekom vrstom kulture, umetnosti, razmene. Prosto je to, kad osetite jednom tu lepotu, ne želite da izađete iz toga, pa sad nalazite nove načine da u tome ostanete, a ima i među nama zaposlenim u Dečijem kulturnom centru dosta takvih primera i
zaista i gajimo neku novu publiku za kulturu i za kulturne događaje u budućnosti. Mislim, to jeste način da vi stvarno zavolite i da odete i da gledate i balet ili operu ili dramsku predstavu tako što ste jednom bili neki učesnik ovakvih ili sličnih događaja. Da, i to jeste upravo misija i Dečijeg kulturnog centra i ove emisije koju TV Koreni organizuje. Baš to, da u stvari od malih nogu napravimo deci kulturne navike, kako to u knjigama stoji, ali zaista mi to u praksi i radimo, da ih zainteresujemo za kulturu i da oni kada odrastu mogu da budu pravi poštovaoci velikih kulturnih manifestacija poput festa, bitefa i ostalih gradskih manifestacija. Da, i dajemo im priliku da oni budu i aktivni učesnici i kreiraju određene sadržaje u okviru manifestacija, ali naravno i u okviru ostalih aktivnosti kojima se Dečiji kulturni centar bavi. Da. Stvaranje buduće publike je veoma značajno, rekli smo, iz mnogih razloga, ali kako ta likovna umetnost i likovno stvaralaštvo postiče kod dece razvoj kreativnosti? Likovni medij je značajan i likovna kultura, muzička kultura, fizička kultura u ranom uzrastu odgajaju srećnu decu, srećne ljude. Ljude koji su kreativni u svakoj sferi svoga života, u svakoj profesiji. To je ono što je najvažnije. Da li je to zapostavljeno u našem obrazovanju više nego što... Apsolutno je zapostavljeno. Likovna kultura je minorizovan predmet, naročito poslednjih godina kad je sve bilo online. Veliki problem imaju likovni pedagozi, veliki problem imaju deca, veliki problem donose bojanke, šabloni, nekada su bile do crtanke. Zašto je to problem? Problem je zbog toga što svako dete je mikrokosmos za sebe i svako dete ima svoj lični pečat, svoju likovnost, svoj temperament i to je potrebno otkriti i negovati. I likovni pedagozi rade vrlo odgovoran posao, a kroz Međunarodni likovni konkurs Radost Evrope je moguće to sagledati na nekom dubljem nivou. I zato je likovno dečje stvaralaštvo priznato od strane savremene umetnosti i psihologije koja je jedna nova stvaralačka vrednost. Dakle, nije samo poenta da oni postanu akademski slikari kada odrastu, već upravo razvoj različitih intelektualnih i različitih drugih veština. Apsolutno. Danas je najveća veština imati dobro izgrađenu vizualnu inteligenciju. Mi koji živimo u vremenu slike, u vremenu komunikacija, sve manje komuniciramo, sve manje možemo da prepoznamo slike, sve drugačije, tako da je to nešto što je najvažnije. Praktično dolazi do stvaranja srećnih ljudi koji nisu agresivni, koji mogu da izgrade sebe kroz svoje emotivne veze, kroz svoje profesionalne angažmane, u svom privatnom životu mogu da naprave od svog života umetničko delo. To je suština. Da, to važi i za odrasle ljude. Apsolutno. Da je vrlo važno imati hobi, baš zbog, imamo i psihologa do duše. Da, sad sam baš htjela da kažem, da se nadovežem. Deca otkrivaju sebe, kao što i odrasli otkrivaju sebe kroz stvaralaštvo. Vi dolazite do nekih delova za koje možda i ne znate ili prosto kanališete neke potisnute emocije, osjećanja. Zaista se na taj način izražavate autentično. I to je u stvari poenta, biti u skladu sa sobom je na kraju najveća mudrost. A umetnost nam pomaže da upoznamo sebe bolje. I to je vidljivo kod sve dece, zapravo, ajde sada govorimo o Radosti Evrope, da li je to ista matrica, da kažem, u svim zemljama ili primećujete neku razliku? To je jako zanimljivo, da. Vi zaista kroz njihove nastupe vi vidite kako se kultura neke zemlje ogleda kroz to kako ta deca negde predstavljaju tu zemlju. Vi stvarno neke zemlje uopšte ne morate da znate koje su, ali vi ćete
pogoditi koje su. Oni svi imaju neku... U čemu se to najviše neku ogleda? Nit, u stvari. Pa, recimo, uvek skandinavske zemlje imaju tu neku filozofiju da je važno da se dete dobro osjeća i da uradi nešto svoje autentično, a nije bitno da li je to izvođački toliko perfektno, nego je se vodi računa o samom osjećaju tog deteta. A vi imate, recimo, ove ruske, beloruske škole koji imaju fantastične... Ukrajinske. Da, u stvari te bivše Ruske republike. Oni su perfektni u svom izvođenju, ali je sadržaj više diktiran od strane odraslih i vrlo je tradicionalno to što će oni izvoditi. Za Kinu, koja nam je u poslednje vreme gost, opet specifična je priča. Tako da, interesantno je posmatrati kao što je taj likovni arhiv zanimljiv, tako je zanimljivo i to izvođačko njihovo stvaralaštvo. I isto se tako može posmatrati kroz vreme kako se menja. Evo, ove godine imamo nove medije. Imamo dečiji nastup koji je u okviru mapiranja, znači najsavremenijih nekih tehnologija, mapiranje projekcija na zgradi, a deca igraju ispred te zgrade. I odakle su ta deca? To su Norvežani. Aha, znači... Norvežani. Onda Šveđani imaju potpuno animiranu decu koje igraju. Znači, oni su igrali, ali oni vi ne vidite njihov lik. Vi vidite njihove pokrete kroz fluorescentne linije. Oni su predstavljeni u stvari kao animirani pokret. Oni su učestvovali u tom kreiranju, ali potpuno su novi mediji. Tako da, eto, to je interesantno. Stvarno ima različitih primera. Pa evo, deca, kineska deca. Njihov crtež, njihovo likovno stvaralaštvo je toliko napredno i kada stručni žiri prvi put vidi, kaže, wow, šta je to? Međutim, vrlo interesantno, njihovo pismo je slikovno pismo. Oni razmišljaju u slici. Oni kada čitaju njima ne mogu misli da odlutaju kao nama što se često dešava. Oni su u slici. Indija opet ima potpuno drugačiji likovni izraz. Evropa je drugačije. Sve, postoje velike kulturne razlike i naravno škole pedagoške. Mislim, postoji veliki pečat pedagoga, više ili manje. Da, vide se ti neki metodološki, u stvari različiti pristupi u radu sa decom. To se zaista prepoznaje. I to je, u stvari, opet se vraćam na suštinu manifestacije Radost Evrope. Sve te različitosti mogu da se vide na jednom mestu i to u toku tih 4-5 dana trajanja manifestacije svake godine ovde u Beogradu. Žao nam je što ove godine nismo uspeli da dovedemo decu, kao ni prošle do duše. Ali dobro, nadamo se da će narednih godina biti bolje i da ćemo, kao i do sada, imati ovde taj zaista sjajan susret dece, ne samo Evrope, već i dece sveta. Dakle, bez obzira na okolnosti koje su nas zadesile kada deca nisu mogla da dođu ovde u Beograd tokom manifestacije, manifestacija nastavlja da živi, pa evo, kroz jedan novi medij, zapravo kroz mural. Imali smo priliku 2019. da vidimo mural u eksterijeru na zidu osnovne škole Starina Novak, a ove godine urađen je mural u interijeru, je li tako? Tako je. Razmišljali smo na koji način da ti crteži to likovno dečje stvaralaštvo nastavi da živi posle nas. U Dečijem kulturnom centru postoji jedan vrlo značan mural. To je mural Lazara Vujaklije iz 1974. godine, iz 1974. godine, i on će uskoro da dođe do pola veka posle. Onda smo pomislili zašto ne bismo jednom novom crtežu, dečijem likovnom radu, podarili novi život. Prvi put smo to uradili 2019. gde je grafički rad. Grafika je najzahtevnija likovna disciplina, gde smo taj rad predstavili u obliku murala na eksterijeru, znači na zidu osnovne škole. A ove godine je rad devojčice iz likovnog ateljeja, koja je tada imala 11 godina, predstavljen... Iz likovnog ateljeja Dečijeg kulturnog centra. Tako. Želili smo da naše neko dete dobi, kako da kažem, trajnu belešku, trajni život tog rada koji ima u sebi radost života posle turobne godine, radost života, radost igre.
tu su i balerine, tu i Beograd, tu je dole likovni, gore likovni atelje, dole baletski studio, da pozove na igru, da pozove na zagrlje, na druženje. To je bila naša ideja. I posetioci će moći da dođu u Takovsku 8, u Dečiji kulturni centar Beograd i da vide tako je, taj mural. Da vide, da vide. A sada za kraj možemo da izdvojimo neku zanimljivost koja baš je onako lepa, a vezana je za Radost Evrope. Da. Pa evo, često nas pitaju kad god imamo goste koji nisu sa evropskog podneblja, kako to, ali to zapravo i nije toliko nova praksa. Kinezi su ove godine gosti sa drugog kontinenta, ali još u tim godinama nastajanja manifestacije imali smo zanimljivu priču da su deca iz Australije bila gosti sa drugog kontinenta. Ono što je najlepše od svega toga i što je anegdota koju pričamo, oni su doneli dva kengura u Beograd. I ljubice. Tako je. I poklonili su ga našem zoološkom vrtu i tako je naš zoološki vrt dobio dva nova stanara. Tad je verovatno bilo lakše transportovati kengure, ne znam kako danas, ali poenta jeste da je Radost Evrope otvorena i za decu s drugih kontinenta, ukoliko postoje mogućnosti da oni dođu, mi smo uvek otvoreni da ih ugostimo. I ono što je isto lepo, što Radost Evrope je zapravo inspirisala i druge zemlje da naprave takav neki festival povodom Međunarodnog dana deteta. I imamo sada već čuveni festival u Turskoj, čak i balerine Dečijeg kulturnog centra Beograd su gostovale i nastupale na tom festivalu. I to je, i naravno imamo i drugi festival u Severnoj Makedoniji, Zlatno Slaveće. Da, taj čuveni turski festival, to je festival Turske radio televizije, on je nastao 10 godina nakon manifestacije Radost Evrope, nakon što su njihovi ansambli gostovali kod nas. I oni su zaista preuzeli u dogovoru sa našim organizatorima, Donkom Špiček i njenim timom, preneli su zapravo tu našu praksu kod njih i oni dan danas živi. Balerine koje su tada išle u tim početnim godinama kao predstavnici Srbije, evo baš ove godine jedna od njih posetila svoju tamošnju porodicu u Ankari. I to su lepe uspomene koje stvarno se pamte čitav život. Tako je. Međunarodni susret Dece Evrope, Radost Evrope, upravo stvara sećanja, stvara nove snove. A Televizija Koren i Dečiji kulturni centar Beograd potrudili su se da vam dočaraju delić te atmosfere i delić tog sećanja koje stvaraju Deca Evrope. Do narednog susreta, svako dobro.